Znate, hrišćanska crkva gubi smisao i jedan hrišćanin nije hrišćanin ukoliko se u životu ne suoči i ne zna kako da razreši i razume hrišćanske paradokse. Ne znam da li ste razmišljali nekad o tome. Jedan teolog iz drugog veka je rekao kredo quaja absurdum. Verujem ono što je absurdno. I kada je upotrebio taj izraz absurdum, on uopšte nije mislio da je hrišćanska vera nešto što se ne da objasniti, da je besmislena, da je bezrazložna, da je iracionalna. Već da kada pristupiš hrišćanstvu i čitaš sveto pismo, postoji jedna drugačija racionalnost. Jedan potpuno drugačiji pogled na svet je potreban čoveku da bi razumeo šta sveto pismo hoće da kaže. Jedna kontraintuitivna, ja volim da kažem, perspektiva onoga što se nalazi u Svetom pismu. Koje su to hrišćanske paradokse? Ja mogu da spomenem samo neke pre nego što obradimo danas jedan za koji mislim da je suštinski važan za današnje vreme. Jedan od hrišćanskih paradoksa je doktrina o trojedinom Bogu. Kako objasniti činjenicu da je Bog jedan a tri, tri a jedan? Ako upotrebite, znači, našu, da kažem, matematičku racionalnost kojom nas uči u školi, vi ćete vrlo brzo biti izgubljeni. Jedan autor je rekao, probajte da objasnite doktrinu o trojstvu, izgubit ćete razum, ali probajte da je poreknete, izgubit ćete dušu. Postoji nešto duboko u ovoj doktrini, ali to duboko se ne uči matematičkim putem, znači našom logikom, našom racionalnošću, nego jednom drugom vrstom logike. Šta doktrina o trojstvu želi da nam poruči? Ne da računamo 1 plus 1 plus 1 je 3 ili 1 plus 1 plus 1 je 1. Ne to, sigurno ne. Ova doktrina želi da nas nauči u jednoj velikoj poruci koju ističe i Hristos, a to je da se hrišćanski život ogleda u jedinstvu koje postoji u crkvi nalik jedinstva koje postoji u trojedinom Bogu. I zato Hristos u Evanđelju po Jovanu 17 šta kaže? Da svi budu jedno kao što smo i mi, znači jedinstvo crkve se nalazi, vidite, imate paradigmu, imate primer u onome što se dešava u trojedinom Bogu. Meni je zaista žao što je hrišćanska tradicija, a moram da kažem i neki ljudi u našoj crkvi, zato što su krenuli da ovu doktrinu tako lepu, tako pragmatičnu, ima strašnu, strahovitu duhovnu poruku, počeli da analiziraju analitički, matematički, da postavljaju pitanje ko je tu prvi, ko je izvor, ko je iz koga proishodi i tako dalje. Znajte, Ellen White je tu bila potpuno u pravu. Ona kaže, ako kreneš da se time baviš, zgubit ćeš razum, ćutanje je zlato. On baš tako kaže, ćutanje je zlato. Ćutanje je zlato. Ne možeš to da objasniš. Ali znate šta možete da objasnite? Bar da doživite, i to je teško objasniti, da je u hrišćanskoj crkvi moguće jedinstvo koje nikada u životu nisi doživeo. Neki će sumnjičavo to gledati. Moguće je, trebalo bi da bude moguće. To hoće da nam doktrina o trojstvu kaže. Znate, još samo koje reč o ovom jedinstvu, jako mi ovo nije glavna tema za danas, ali smatram da je bitno. To nije jedinstvo koje može da se nametne, to nije jednoumlje. Znate, to nije političko jedinstvo, da jedno misliš, ali moraš drugo da kažeš zato što moraš da slušaš partiju. To je bizarno, ako je to jedinstvo koje se u crkvi, znate, došlo sada predsednik, on vam kaže, da, a ti ne misliš tako, u svom srcu si, ne znam, neko drugi. Ne, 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 znate, to jedinstvo koje se stvara je duhovno, ono je organsko. I ono je toliko duboko da kada to doživiš u zajednici, to ostane toliko upečatljivo da prosto želiš to jedinstvo iznova i iznova. Jeste doživjeli to nekad? I znate šta Hristos kaže? Da je ovo jedinstvo čak nekada i veće od bratskih veza. Zato što, kaže, ni krv, jel tako, ni volja muževljava. Ništa ne može ovo da vam stvori. To daje Duh Sveti. Poveže jednostavno duhovne ljude. I stvara se neka zajednica. Da li ste ikada u svom životu imali takvog duhovnog prijatelja iz koga zrači duhovnost i vi osjećate da u njegovoj blizini fantastično? E, to crkva treba da ima. Ja sam više puta u svom životu imao prilike da naletim na takve ljude.
I znate, te veze su mi bile bolje nego veze sa mojim rođenim bratom po krvi. E to je ono što Hristos kaže. Kad ja budem otišao, ja želim da u crkvi postoji tako nešto, zato što u nebeskom savetu trojedino Boga to vlada. Znate, kada kažemo da je Bog jedan, znate šta kao? Oni su jedna stvarnost. Postoji jedna jediničatost, jedno savršeno jedinstvo koje vlada između njih, da možemo da kažemo da je to ista ljubav, ista volja. Puf, ka. Znate, samo probajte da mislite o ovome. Vidite koliko je to zapravo inspirativno i duboko. Drugi paradoks. Hristos je Bog i čovjek. U ovom kontekstu je čuveni Tertulijan rekao, verujem ono što je apsurdno. Kako može božansko i ljudsko, to, znate, to su elementi, znači nespojivi, oni su kontradiktorni po svojoj substanci, suštini. Ali u hrišćanstvu ne postoji princip, vidite, to je jedna nova logika, ne ili, nego i. Spajamo stvari. I Hristos je savršeno čovek, ili savršeno Bog. I, znate šta, ovdje postoji jedna duboka poruka. Da sve što se dešava na ovoj zemlji je savršena kombinacija ljudskog i božanskog. Da ne dominira, Bog ne može da uradi ništa bez čoveka, drugim rečima. Ograničio se na to. Ali čovek ništa ne može da uradi da bi promenio ovaj život bez Boga. Znate, savršeni spoj. I to, znate, nije 50-50, to je organsko, savršeno jedinstvo. I šta ćete reći za sličan paradoks koji kaže da samo Bog zna kada će Hristos doći po drugi put, a isto tako znamo da mi možemo da ubrzamo taj dolazak. Ajde, ovo nije paradoks. Pa jeste. Ali šta je, iza ovoga stoji jedna velika poruka, to je savršena kombinacija ljudsko-božanskog koja traži jednu novu racionalnost. I evo paradoksa kojim hoću danas da se bavim. Nevero, ovo je paradoks koji promenimo život. Ajde, to je snažna izjava, ali istinita. Apostol Pavle u jednom trenutku govori o jednom paradoksu s kojim se mnogi ljudi danas bore. I smatram da je ovo paradoks koji crkva mora da objasni kako bi prišla ljudima u današnjem svijetu, čak i vernicima u crkvi koji imaju problem s ovim. Slušajte ovo. Apostol Pavle kaže, u petom poglavlju Rimljanima poslanice, sljedeće, jer gde se umnoži greh, zlo, još se više umnožava dobro, blagodat. Razumete šta apostol Pavle kaže? Tamo gde se gomila zlo i raste, i buja, i cveta, i dolazi do izražaja. Umjesto da Pavle kaže, e tada zlo doživljava svoju punu meru, jer kad činite zlo, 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 onda je zlo samo veće. On kaže, ne, tad kad se zlo dešava, tad se Božja blagodat bolje vidi. Uf. Sad, hajde da uzmem jedan, pa ja bih rekao ekstremni primjer. Vi ste svi čuli za konačno rješenje. Tako ga je nazvao Hitler. Konačno rješenje. To je 1942. godine, to Himmler predložio, a Hitler je imenovao to. Šta je konačno rješenje? Konačno rješenje je jedna želja nacističke Nemačke da potpuno uništi jevrejski narod na industrijski način. Masovnim pokojem. Sad gledajte to. Jedan koncentracioni logor, drugi, sad možemo da pričamo, svaki ima svoju priču, da li Treblinka, da li Auschwitz i tako dalje. Zlo se umnožava i čini iz dana u dan hiljade i hiljade Jevreja umire. Gde ovde možete vidjeti Božju blagodat? Kako u ovakvom umnožavanju zla postoji dobro? Šta je apostol Pavle ovim hteo da kaže? Nadam se da vas nisam preterano zbunio. Ali želim jednu stvar da vam kažem. Doćemo do odgovora, svakako. Želim jednu stvar da vam kažem. Da, su zbog ove izjave apostola Pavla strašno utuživali.
Ne znam da li u istoj poslanici Rimljanima vi nalazite dva prigovora za ovu njegovu doktrinu, a ovo je bilo jako, jako bitno. On je živeo ovaj paradoks o kome piše. Znate šta su govorili drugi njegovi neprijatelji? Slušajte treće poglavlje Rimljanima poslanice. Prvi prigovor glasi ovako. Sedmi stih trećeg poglavlja. Slušajte šta kaže. Jer ako istina Božja u mojoj laži, veća postane na slavu njegovu, zašto još ja kao grešnik da budem osuđen? Razumete? Vidite, kada primenite tu ljudsku logiku, ljudsku racionalnost na ono što piše apostol Pavle, kako rezultat može da bude apsurdan. Oni zapravo optužuju apostola i Pavla i kažu, pa ti drugim rečima nama kažeš da što više grešim, jer će se Bog više proslaviti. Zašto Bog da mi sudi na kraju? A? I sad, to je prvi argument. Zapazite drugi argument. Još snažnije. Pazite sad, ovo je meni bilo interesantno. Zato što dakle, i sad stavlja u zagradu, pazite, u zagradu, on želi da nešto uzdigne, da onako, da objasni ko je to napad. Kaže, kao što viču na nas. Znate, ja sam primijetio jednu vrlo važnu stvar. Kada pričate o blagodati koja je kontraintuitivna, koja prevazilazi te ljudske kategorije, ljudi viču na vas. Ne razumeju je. Teško je to razumeti ukoliko si isključivo telesan čovjek i prvorođeni čovjek. Jako teško razumeti ovo o čemu apostol Pavle piše. I on kaže, neki viču na nas, kao što kažu neki da mi govorimo. Šta? Da ne činimo zla da dođe dobro. I on kaže, njima će sud biti pravedan. Drugim rečima, on kaže, drugi argument je bio, ok, činit ćemo zlo da bi došlo dobro. Ali apostol Pavle kaže, ne, to nije moja poenta. Evo šta je moja poenta. Šta apostol Pavle kaže? On kaže sljedeće, da kada ti se u životu dešava zlo, zapazite ovo, kada ti se u životu dešava zlo, velika je šansa da ćeš vidjeti šta je dobro. I zato, pazite, lekcija koju učimo, broj 1, nemojte nikada u životu osuđivati ljude koji prolaze kroz teške momente. Iz hrišćanske perspektive, to nije prilika da kažemo, to se njemu dešava zato što je on sagrešio, njegovi roditelji, pa do četvrtog kolena. Znate kako mi nekad znamo. Ne, ne, iz hrišćanske perspektive, a vidjet ćete kasnije u mojoj propovedi. Iz hrišćanske perspektive, iz iskustva koje sam doživio pred 20 dana. Iz hrišćanske perspektive, kad se nekom dešava zlo, znaj da postoji velika šansa da se tom čoveku Bog otkrije svoje dobroti. I da on razume Božju dobrotu. Ovo je paradoksalno što govorim, ali je, verujte mi, tako istinito. I najveći ljudi koji su doživjeli Boga su ga doživjeli u najtežim momentima i najvećim krizama. U takvoj jednoj krizi, u takvom jednom zlu, je apostol Pavle sreo Boga i zato o tome i piše. Šta se dogodilo sa Pavlom? Dela apostolska 9 nam kažu da je apostol Pavle krenuo u Damask i da nije krenuo tek tako na jedan turistički put, nego Biblija nam kaže, pazite, a Savle još dišući pretnjom i smrću na učenike gospodnje, uzeo je poslanicu od prvosveštenika kako bi progonio hrišćane u Damasku. Ono što mi znamo istorijski jeste da je apostol Pavle istrebio hrišćane iz Jerusalima. Kad kažem istrebio, nije on sve njih pobio, ali ih je naterao da se isele iz Jerusalima. I vidite, njegova mržnja, njegovo zlo je bilo tako veliko da je on svaki dah koji je udahnuo, želeo je da hrišćani nestanu. Znate ko je to? Znate, ima ljudi koji žive životom gorčine i mržnje. To je strašna emocija. Ja moram da kažem, to je strašni motiv u životu. Kada se prepustiš jednom tome, ne bih volio da sam u koši. Znači, i on mrzi. I sad, pazite, nema više koga. I on odlazi kod
prvosveštenika i kaže, daj ti meni, čuo sam ja da su hrišćani u Damasku. Na osnovu istorijskih spisa mi znamo da je negde oko 100.000 hrišćana bilo u Damasku. Znate, to je jedna velika grupa za to vreme. I on kaže, ja hoću da odem, sve da ih istrebim. I on odlazi, pazite, na tom putu za Damas, znate, ovo je istorija. Kada je disao zlom, kada je doživljavao najveće zlo, njemu se javlja Hristos. I ne samo da mu se javlja, nego jednom takvom čoveku, mrzitelju, zločincu, progonitelju, što on sam sebe naziva tako, to su imena koje on sam sebi daje, javlja se Hristos i čini sledeće i kaže, pazite ovo, kaže, on mi je sud izabrani da iznese ime moje pred nezaborce i carove i careve i sinove Izraeljeve. Vidite, koji paradoks. Apostol Pavle, koga mi znamo kao apostol Pavle, u momentu kada prima službu od Boga, on je najveći mrzitelj i progonitelj. On živi svoje zlo. Vidite, to je, je li ovo reciprocitet? Da li ovde imate ikakvu zaslugu? Da li je taj Savle po bilo čemu ljudi zaslužio da bude najveći misionar koga mi poznajemo danas? Ne, on je bio na dnu, on mrzi, on progoni te ljude. I Bog se javlja i kaže, on takav. On će mi biti taj sud. Vidite, to što Bog može da uradi od ljudskog života, način na koji može da ga promeni, to ne može. Ni jedna psihologija, pozitivna, kakav god je. To je takav upliv da se dešava preumljenje. I šta se dešava? Apostol Pavle shvata. Kada je zlo tu, dobro se nekako bolje, šansa da se dobro vidi je ogromna. To je neka dijalektika. Vi znate šta je dijalektika? Kada imate dva suprotna termina koji objašnjavaju jedan drugog. Znate, zlo ti pruža šansu da razumeš dobro, ali kada razumeš dobro, razumeš bolje i zlo. I apostol Pavle, pazite, u tog trenutka, čitajte sve njegove posljedice, nemamo vremena da danas prođemo kroz to. On sve vreme, šta god da je u njegovom životu radi, šta on kaže? Po blagodati, jel se primetili to? Po blagodati, evo danas smo proučavali Efesima 3. Šta on kaže u Efesima 3? Po blagodati Božije sam dobio službu da propovedam neznabošcima. Ja, koji to ne zaslužujem. Šta on dalje kaže? Po blagodati Božije sam postao najmanji između apostola. Ja koji to nisam zaslužio. Šta on dalje kaže? Po blagodati Božijoj. Po toj blagodati Božijoj sam dobio i žalac u mesu koji me muči do današnjeg dana. Očigledno imao problem sa očima nakon te svetlosti koje je video na putu za Damask. Ali on kaže, i to je blagodat. I sve mi je blagodat. I znajte jednu stvar. Nema većeg čoveka na ovom svijetu nego čoveka koji je primio i razumeo Božju blagodat. Taj čovjek ostaje večito ponisan. Taj čovjek neće suditi drugim ljudima tek tako. Zato što zna da je primio nezasluženo. I zato imate apostola Pavla koji je s obe noge na zemlji i kaže, ja ljudi ništa ne zaslužujem. Zato što sam susreo Boga koji mi je dao ono što ja nisam ni pomislio da ću dobiti. I zato su danas potrebni blagodatni ljudi. Znate, jedan ruski autor kaže ovo, koliko je veliko prokletstvo za crkvu, što crkvu razumeju drugorođeni ljudi, novorođeni ljudi, a vode je prvorođeni. Znate, to je, on kaže da je to najveće prokletstvo. Ako nisi doživio Božju blagodat, ti ćeš i hrišćansku veru razumeti telesno. Telesno. I slušajte ovo. Zbog toga što je razumeo Božju blagodat, i on ću zaokružiti s Pavlom, onda ću otići na jedan primjer koji se desio pre 20-ak dana. Zato što je razumeo Božju blagodat, pazite šta apostol Pavle kaže.
I reče mi, 9. stih 12. poglavlja 2. Korinćanima poslanice, on ovde govori o svom problemu, o žalcu, u mesu koji osjeća. I reče mi, dosta ti je moja blagodat, jer se moja silosti, sila u slabosti pokazuje sasvim. Vidite, ima nešto interesantno, kada se osjećaš slab i nejak u kričanstvu, tad si najjači. Tad Bog deluje, ima mogućnost da se javi. I pazite sad ovo, zbog toga što je to tako, 10. stih, zato što je on blagodat razume ovo, da se, kada je zlo, da se dobro, ima šansa da se dobro pojavi. On kaže, zato sam dobre volje, ja sam uvek dobre volje, u slabostima, u ruženju, u nevoljama, u progonjenjima, u tugama za Hrista, jer kad sam slab, tada sam silan. Vidite, kada je zlo u životu, tada sam silan. To je, ljudi, jedan hrišćanski paradoks koji je teško objasniti. Evo i zašto. Ja ovome propovedam sada pred vama, ali pre samo 20 dana sam bio jedan slabić. Ali sam ovu istinu razumeo bolje nakon ovog. Pre 20 dana moj bliski brat, brat od tetke, doživeo tešku saobraćajnu nesreću na motoru. Malo mi je teško da pričam o tome zato što smo on i ja jako povezani. Ja sam zbog njega došao u adventističku crkvu. Zajedno smo došli. Šta se dogodilo? On je vozio motor, išao je do Borskog jezera, on je iz Bora. I vozio je motor normalno, 50 na sat. Kada su uradili uviđaj, shvatili su da je motor bio u trećoj brzini, da se negde kreta oko 50 na sat u svojoj traci. Međutim, na jednom mestu koje ja znam, na putu za Borsko jezero, kod Brestovačke banje, osoba koja je dolazila iz suprotnog smera je ušla u njegovu traku. I on je pokušavao da pobegne od tog automobila koji je išao na njega. Znate, kako je pokušavao da pobegne, sa desne strane je bila stena, tako da on nije imao prostora da pobegne. I u tom nekom bežanju auto udari na njega. Naravno, on je ostao bez svesti. Leva noga, odnosno ovo stopalo na levoj nozi, je totalno dislocirano. Desna ruka je povrađena. Karlica je pukla na dva mesta. Sad nedavno imao jednu operaciju. Ali najveća stvar je, izgubio je ruku. Odsekli su mu ruku iz ramena. Nisu uspeli da je spasu. I ja moram da vam kažem, znate, to je realan život. Kad vas pozove vaša snajka i kaže, Dragane, bore se za Jugoslava, tako se zove, izgleda da neće moći da mu spasu ruku. Tu je u urgentnom centru u Beogradu. I sad šta je poenta? Priča se nastavlja, drama se nastavlja dalje. On je u intenzivnoj nezi. I moja snajka i sin, njihov sin, odlaze da ga posete, imaju 3 minuta. Znate, to je šok soba, ne može bilo ko da uđe. I on u toku tih tri minuta kaže Sneži, molim te Snežo, reci Draganu, onako u suzama, reci Draganu da mi objasni zašto mi se ovo dogodilo. I Sneža mene zove, ja se tačno znam gde se nalazim, zove me Sneža, moje snajke, kaže, Dragane, i plače žene. I kaže, Dragane, Jugoslav želi da mu objasniš, kada budeš došao u ponedeljak ili utorak, on želi da mu objasniš zašto se ovo dogodilo, zašto se ovo zlo desilo, on nije kriv. Vidite, u tom momentu, znate, sva moja hrišćanska teorija se gubi kada treba da se pretvori u konkretan život. I ja treba da mu dam savjet. Ja se sećam, ja ću vam reći, znate, osjećate, šta osjećate? Pa slabost, nemoć. Znate, kako ponekada naše floskule, slobodno mogu da kažem, izgledaju nemoćno kada vidite čoveka koji nema ruku, a vi imate.
i koji će za taj krevet ne znam koliko mjesecima biti vezani. Pitanje šta će biti. Ja onako u sebi razmišljam i ovo želim da taj unutrašnji dijalog koji sam vodio sam sa sobom ili monolog, da nekako podelim sa vama. Ja razmišljam i sebi i kažem, čoveče, kako je teško dati savjet čoveku. Kako nekad mi budemo arogantni u tome. Znamo sve, znate. A znate šta je velika istina? To znaju dobre propovednice kao što je Žeravica i ostali. Velika istina da mi vrlo često ne spoznajemo samoga sebe dovoljno. Biblija kaže da je naše srce prevarno više svega ljudi. I da kad hoćeš sebe da definišeš, to je nekako neuhvatljivo. Osciliramo, fluktuiramo. I znate, ako krenete od te osnovne premise da ti sebe ne poznaš dovoljno dobro, jedan dobar autor je rekao, Bože, ti znaš mene bolje nego što ja znam sebe. Zbog tih oscilacija. Koliko onda zaista poznaš drugog čoveka u toj intersubjektivnosti? Kad sebe ne znaš, kako ću ja da sudim u Želimiru, Miroslavu, znate? A onda, zamislite koje količine arogancije kad ja govorim da u potpunosti znam Boga i postavljam se. Znate, to je onaj trenutak kada osjetiš poniznost i slabost. I sve što ja sam u tom trenutku zaključio jeste, ne znam zašto se to desilo. Ali znam jednu stvar. Da postoji šansa kroz vreme da Jugoslav to sasna. I to sam odlučio da ćemo reći. Ne znam, ali ako dopustiš vremenu, shvatit ćeš. U zavisnosti od izbora koje napraviš u životu. I gledajte sada ovo. Ja odlazim kod Jugoslava utorak. I jedna neverovatna promjena. Taj čovjek koji je imao pitanje zašto, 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 je mene ohrabrio kao niko do tada. Možda zato što sam se osjećao jako slabo. Znači, kad ste slabi, onda bolje čujete druge. Znajte to. Znači, kad ste ponositi, imate samo svoju ideju u glavi, nema šanse da slušate druge. Ali kad se osjećaš slabo, kad si ponizan, tebe dira to što čuješ od drugih ljudi. I Jugoslav meni kaže, brate, odlučio sam da se borim. Ja sad nemam odgovor. I neću da pogrešio sam što sam postavljao ta pitanja. Pazite, čovjek bez ruke vam to kaže. Ja hoću da vidim šta će Bog da učini od mene. Jugoslav je najpozitivniji lik na odeljenju. Svi ga znaju. Zašto? Zato što zrači pozitivnošću. On kaže, sljedeće. Kada je u 9. poglavlju Evanđelja po Jovanu došao onaj slepi čovjek, šta su učenici pitali Krista? Jer je sagrešio on ili njegovi roditelji? A šta Hristos kaže? Ni on, ni roditelji, nego da se jave Božja dela na njemu. Vidite, kada imate hrišćansku vizuru i perspektivu, vi ne postavljate pitanje zašto zlo, otkud zlo, šta je uzrok i zašto je toliko veliko, nego vidite priliku da Bog preokrene zlo u dobro. Ja znam da je ovo teško, deluje teško ovo što pričam, ali ja sam u Jugoslavu ljudi to video. I nisam jedini svedok tome. Znam da nisam jedini svedok. Ja sam poslao mog dobrog prijatelja da ga obiđe. I on meni kaže, ja sam od ovog čoveka čuo ono što 90% propovednika nije meni reklo. Ohrabrio me za život. Miroslav ga je zvao Pujić, ja to znam. I znam šta je meni Miroslav rekao. Kaže, to kada slušaš Jugoslava, ti osjećaš da to nisu onako, znate, prazne floskule, bit će bolje u životu i tako dalje. Ne, nego da on zaista ima poverenje da će Bog preokrenuti u dobro. Nova lekcija koju učimo danas. Hrišćanin si onoliko koliko zlo znaš da preokreneš u dobro. Vrlo zanimljiva stvar. Znači, hrišćanin si onoliko koliko ovo znaš da uradiš u životu. Ne da se baviš zlim, zlom i da te ono zaokupira, nego da kažeš kakva je šansa, koja je prilika koju ovdje Bog pokazuje. Kako bi se ovo pretvorilo u dobro. I zato apostol Pavle kaže, kada se umnožava zlo, velika je šansa da se vidi blagodat i dobro.
I posljednji primjer za kraj, može? Mislim da sam ga jednom pričao ovdje, ali vredi da ga ponovim. 1987. godina je, mjesto se zove Enniskillen u Severnoj Irskoj. Otac i ćerka, ona je medicinska sestra, on je kožar, tekstilac zapravo, šetaju gradom i baš u tom trenutku kada prolaze kroz centar grada, bomba je odjeknula i ne samo da je odjeknula, nego je sav onaj krš, cigle, sve to, taj šut, sve to bilo bačeno na njih. I oni su se našli ispod tog šuta, nekoliko metara šuta je bilo nad njima i oni su ležali zarobljeni u tom šutu. Čovjek se zove Gordon Wilson. I ono što je zanimljivo jeste da su vatrogasci došli, spasili su njega, ali nisu uspjeli da spasu ćerku. Ona je preminula na putu do bolnice. I znate šta je zanimljivo, ljudi? Pogledajte ovo. Kaže jedan izveštaj da se niko ne sjeća šta su političari govorili toga dana. Ali svi se sjećaju šta je rekao Gordon Wilson. Iz bolesničke postelje, onako. Imate ovu njegovu izjavu na YouTube-u, BBC. Ja ovo snimim. Evo ovo je rekao. Čvrsto me je držala za ruku. Izgrabila što je jače mogla. Rekla je, tata, mnogo te volim. To su bile tačno njene reči upućene meni i to su bile posljednje reči koje sam ikada čuo da je izgovorila. Na zaprepeštenje slušalaca Wilson je nastavio da dodaje i kaže, ali ja nisam prožet nikakvom zlom voljom. Ja ne mrzim. Prljave priče neće nikada vratiti u život. Bila je sjajna mlada devojka. Volela je svoju profesiju. Bila je moj ljubimac. Mrtva je. Ali ću se ja moliti za ljude koji su je ubili. Večeras i svake noći da im Bog oprosti. Ogromno zlo, ja ne znam. Ja imam dve ćerke i razmišljam kakav je to gubitak. Ali ovo je čovjek koji je razumeo blagodat. Vidite, razumeo je to centralna poruka Biblije, ako ne razumemo blagodat, ja mislim da smo promašili suštinu. On je razumeo i onda u ovom trenutku svog najvećeg bola, zla koje mu se dešava, bez razložnog zla, on prašta. Kaže, molit ću se za njih. I znate šta se dogodilo? Nećete verovati. Ovaj čovjek je najzaslužniji zato što su se Severna Irska i Irska pomirile. Kako ih je pomirio? Blagodać. On je otišao u tu organizaciju revolucionarnu IRA. IRA se zove, znate IRA. I rekao je da im prašta. 1925. godine je postao počasni član senata Irske. I protestantska i katolička Irska su se pomirile ljudi. Blagodaću jednog čoveka koji je kontraintuitivno oprostio. Dragi moji, da li verujete da gdje se umnožava zlo, šansa za nas koji poznajemo Hrista je velika? I znate šta ćemo poželjeti na kraju? Svima vama želim da upoznate Božju blagodat. Jer je Božja blagodat nešto najlepše što sam ja u svom životu primio. Amin.